novine u očnoj hirurgiji, lasersko skidanje dioptrije. To je tema sada za gosta našeg programa, potpukovnika docenta doktora Mirka Resana iz Klinike za očne bolesti Vojne medicinske akademije. Dobro jutro i dobrodošli. I nekako znamo da je u poslednjih nekoliko godina, da ne kažemo jedno deseta godina, uznapredovala ta hirurgija laserska i skidanje dioptrije i postala je, pa možemo slobodno da kažemo, to nekako rutina. Rutinska jedna operacija koja je potpuno normalna. Nešto čega smo se nekad plašili, danas je normalna. Šta je to u prethodnih 10 godina urađeno još novo? Pa dobro, lasersko skidenje dioptrije, to se u svetu radi unazad već skoro 25 godina, možda i više. Kod nas, evo, unazad više od 10 godina. Do sada su intervencije rađene samo u smislu korekcije dioptrije na daljinu. Ono što je novina je da se mogu korigovati i praktično rešiti se problema nošenja naočara za čitanje. Dakle, može se korigovati i dioptrija na blizinu. Takozvana plus dioptrija. Plus dioptrija koja kreće tamo negde sa 45 godina života. Nije se to baš ovako radi, kao što se vidi sada. Da, pa ovo je, otprilike, ovo je snimak LASIK intervencije. Slično se izvodi i sama ta suprakor metoda koja koriguje dioptriju na blizinu i na daljinu. Razlikuje se samo u samom laseru, praktično kako on odrađuje tu fotoablaciju, dakle kako remodelira tkivo rožnjače u smislu korekcije dioptrije. Objasnite svima koji su laici, a imaju dioptriju, plus ili minus. Dakle, šta je to što taj laser radi? Mi kada vidimo ovako da vam neko poku nešto radi, to zvuči i deluje poprilično neprijatno. Dakle, prvo treba se naglasiti da to ne boli uopšte. Pa ne. Boli, stvar. Nije to ta reč neprijatno. To zvuči strašno. Pa dobro, ne bih rekao pacijenti ove, ne, to tako ne doživljavaju. Operacije se rade u lokalnoj kapličnoj anesteziji. To je dnevna hirurgija, intervencija traje, evo vidite, par minuta po oku i kući se ide istog dana, otvorenih očiju, kapa se terapija jedno vreme, tih nekih par nedelja posle operacije i to je to. I odmah se vidi bolje, jel tako? Da, po pitanju, da kažemo, zavisno od toga koja se metoda radi i šta radimo, da li radimo samo daljinu ili radimo i blizinu i daljinu. A sad može u isto vreme da se radi i blizina i daljina? Da, postoje dakle novi laseri. Dakle, kada se iskoriguje, uradi ta intervencija, taj efekt kad se iskoriguje blizina praktično odmah se uspostavlja. Pacijent odmah kad ustane sa operacijonog stola, damo mu da pročita novine ili, ne znam, tekst u knjizi, on to automatski momentalno može da pročita. Da, ono što je važno isto da objasnite, dakle, zaista ne boli, moraš da mi veruješ nekad na reč. Neprijatno jeste, zato što vam je neprijatno što god vam radi neko oko oka, ali to je više neki subjektivni strah koji osoba ima, ali ne boli. Pa da, lepo se popriča sa osobom, pripremi se tako da svi to lepo prođu bez nekih... Dakle, ranije je važilo to da se ne preporučuje ta laserska operacija za skidanje velikih dioptrija u minusu. Dobro, naravno, tu postoje neke limite. Jel postoje neke ograničenja? Da. Pa skidanje dioptrije ne ide preko minus 10 dioptrija i ne ide preko plus 4, plus 5 dioptrija, ako pričamo o daljini. A zašto se to ne radi? Pa zato što sam laser remodelira rožnjaču, znači uklanja određen deo tkiva rožnjače i onda postoji neki limit dok se ta rožnjača sme tanjiti. I koliko vam je onda oko zapravo oštećeno? Kada imate recimo dioptriju minus 3 i uradite tu lasersku operaciju, šta to onda znači? Dakle, vi ste istanjili, je li tako, rožnjaču? Mi smo istanjili deo, zavisno šta korigujemo. Možete lakše da dobijete infekcije ta osoba koja je to uradila? Pa ne, to vrlo brzo postoperativno. Koje su mane lasika? Mane? Pa u suštini, mislim, ako lepo se pacijent pripremi, preoperativno sagleda da li može da mu se uradi intervencija ili ne, pacijenti su vrlo zadovoljni. Znači, u tom preoperativnom pristupu je jako bitno proceniti. A koliko traje? Recimo, skinete nekome dioptriju, evo, ajde, minus 3, sad to je neka dioptrija... Može da se vrati posle, naravno. Posle koliko može da se vrati? Neće se vratiti ukoliko je dioptrija stabilna. To, naravno, pratimo. Pitamo pacijenta ili ga napravimo kontrole.
dioptrija mora biti stabilna barem godinu dana unazad da bi uradili... Što znači stabilna? Da se ne menja dioptrija? Da, da, da. I onda kad se to uradi, onda je to za ceo život. Da li može svima da se uradi ili postoje ljude koji imaju problem sa kataraktom, pa onda iz tog razloga ne možete da uradite ili iz nekog drugog? Da, ako osoba ima kataraktu, onda je drugi pristup. Onda radimo operaciju katarakte i tokom same operacije ugradimo u oko sočivo kojim korigujemo dioptriju. Tako da postoje sada i dobra intraokularna sočiva koja koriguju dioptriju i daljinu i blizinu. Daju lepo vid na svim distancama. Da li hoćete da kažete da ćemo da živimo u nekoj bližoj budućnosti i da već to sad može tako da se razmišlja, da svako ko sebi može da priušti tu vrstu operacije, može da živi bez naočara? Imao on 20, 50 ili 70 godina? Pa dobro, da. Ove intervencije skidanja dioptrije na daljinu, to je više za mlađi svet, preko 21 godine. Oni imaju tu, da kažemo, benefit maksimalan. A ako pričamo o skidanju dioptrije za blizinu naočara, za čitanje, to je za ljude preko 45. To je, da kažemo, malo tu... Za malo stariju populaciju. Malo stariju populaciju. Za populaciju najboljim godina. Da, šta je sa onima koji imaju 75 i sa onima koji imaju samo 5 godina? Pa dobro, kod tih ljudi često postoje neka pridružena oboljenja i onda se ne pristupa tim operacijama. Sa decom? Deca ne, deca se ne radi. Znači, limit je 21 godina da bi se to uradio. A recimo neko uradi skidanje dioptrije, uradio je pre 5 godina i vratila mu se neka mala dioptrija. U malom broju pacijenata praktično postoje te neke reintervencije. Koliko često može da se radi taj vas? Da, ali to je dosta retko. Pa ne, eventualno, ako bi se i radilo nešto, jedna reintervencija. Ali to se tom preoperativnom evaluacijom, znači pripremom pacijenta, to se sagleda dobro i izbjegne. Hoćete da kažete da Srđan više ne bi morao da nosi naočar? On ima plus. Koliko ti imaš plus? Da. Pa koliko? Da, šta dobro, to je... 75 ili 85. Pa to je ta dioptrija koja, znači, može da se koriguje novom metodom. Mi smo tu novu metodu... Jer vi to imate sada neke nove laserije ili je samo novi pristup sa tim starim aparatima? Mi smo, eto, imali prilike da sad na pre par dana, u petak, 16. septembra, imali smo veliki simpozijum. Između ostalog, bile su tu raznorazne novine u oftalmohirurgiji, pa između ostalog bila i ta nova metoda, suprakor metoda korekcije dioptrije na blizinu. Bila je velika posećenost simpozijuma, praktično su bili tu strani eminentni predavači, da, na Vojno-medicinskoj akademiji. A šta kažete ovako nepoverljivim osobama, kao što je... Pa dobro, mislim, tu je cijelo... Jer ih ubeđujete, kao što morate, to morate, to je za vaše dobro. Mislim, ljudima treba predočiti... Zašto je bolje uraditi tu vrstu intervencije, dakle, skinuti dioptriju laserom, nego nositi naočare? I da li je uopšte to bolje? Pa to je sad, to je individualno, znači... A što se tiče zdravlja je isto, ja? To je želja pacijenta, razumete, tako da je potpuno ilegalno nositi naočare ili možda nositi sočiva, a ilegalno je, znači, ovo je sve odluka pacijenta šta on želi. Ima ljudi koji uopšte ne mogu da prihvate da nose naočare. Da vam kažu, doktore, ali možda je bolje da neke stvari ne vidite? Ne čitate novine dok ne stavite naočare. To je velika prednost. Pa dobro, da, ali ove nekako, neke druge stvari, ove... I treba da vidimo. Hvala mnogo. Hvala vam na pozivu. Hvala. Dok su neki migranti tužili Makedoniju Evropskom sudu za ljudska prava što ih je protarala nazad u Grčku, izbjeglice su kod nas zadovoljne tretmane. I tako je i kod nas Miksalište dobilo dve prestižne internacionalne nagrade. Koje i kakve, to zna naša Mirela. I reći vam sada, Mirela. Dobro jutro, još jednom javljamo se iz Miksališta, kao što ste rekli, evo pre nego što...